Kamil, spremi se već jednom. Ne želim da zakasnim na kampus zbog tebe. Hajde, uđi. Ja neću ići na kampus danas. Ni sutra, ni dan posle sutra. Neću ići uopšte. Ali zašto, Kamil? Zato što sam se posvađao sa Milanom. Pa pomirite se, u čemu je problem? Neću ja da se pomirim sa njom. Njena je krivica. Neka ona priđe prvo i zatraži da joj oprostim. U redu, ja odoh. Ko je bre sad to? Kamil, žao mi je. Nedostaješ mi. Amina, čekaj me. Idem s tobom. Čoveče, kako sam lepa. O, razumem. Moja bivša najbolja drugarice, ako želiš da se pomirimo, samo reci. Nema potrebe za takvim ponašanjem. Šta? Misliš da želim da se pomirim s tobom? Jin, jel čuješ ti to? Ha, ha, ha. Želiš li ti da se pomiriš sa nama? E pa onda zapamti ovako, Laura nikada neće nikoga moliti. Jel ti to razumeš, devojko Jin? Zašto si poslala pesmu, Angie? Šta? Kakvo pesmo? Jin, rekla sam ti, nije pesmo, nego pismo. Angie, pa to sam i rekla, pesmo. Jin, zašto prosto ne ućutiš? Ovako sve pokvariš. Okej, ućutaću. Jin, mislila sam pismo. Evo ovo. Ha? Ovo nije moj rukopis, okej? Okay? Pustite me da prođem, rekla sam. Ha, lažljivica. Lažljivica. Kamil, jesi li mi oprostio zbog toga što sam te udarila? Znaš, kada si poljubio Mandy. Zaboravi, Milena, to i nije toliko bolelo, samo me je malo iznenadilo. Znači sve je okej okay onda? Da, sve je okej. Okay. Ha, Kamil, Milena, to su srca dva, Kamil, Milena, cmok, cmok. Dosađuješ više s tim, cmok, cmok. Ha. Max, zar ne misliš da je prošlo previše vremena od kako si me poljubio? Keti, poljubili smo se pre 5 minuta. Max, jel se šališ sa mnom? To je bilo pre čak 5 minuta. Keti, bojim se da će nas tinejdžeri videti. Tupane, zar zaboravljaš? Mi smo u tvojoj kancelariji. Ovde tinejdžeri ne ulaze bez kucanja. Okej onda. Max! Čak, zašto dođavola ulaziš u ovu kancelariju bez kucanja? Čak, šta hoćeš? Max, moram da promenim kamere na kampusu. Pokvarile su se. Čak, ne sada. Keti i ja se bavimo nečim jako bitnim. Kasnije. Pa Max, ja mislim da je ovo bitnije. Ako se nešto desi na kampusu, neću videti. Čak, jesi li gluv? Max je rekao da je zauzet. Trenutno se bavimo nečim ozbiljnim. Kasnije ćeš promeniti kamere. Okej, Max, čekat ću ja ovde. A vi nastavite s vašim poslom. Bez žurbe. Čak, izađi odmah i zatvori vrata. Okej, čekam vas ja napolju. Glupi Čak. Učutite, luzeri. Uskoro ću izaći iz vašeg tima. O, Jastučić, hvala, druže. Kakvi luzeri. Društvo, pogodite šta? Našla sam 500 dinara na putu do kampusa. Wow, Ponka, ti baš imaš sreće. U redu, društvo, izlazimo večera, znači. Ponka časti. Da, može, kupit ćemo puno pice, burgera i paket Coca-Cola. Goofy, nije zdravo piti toliko Coca-Cola. To nije za mene, za Dilana je. On je iz Majamija, sećaš se, oni samo piju Coca-Colu. O, Goofy, tako si pametan i domišljat.
Ne sad, Goofy, kasnije. Kako volim miris novca. Tačno tako mi miriše kuća. Dilane, neću kupiti nikome ništa. Ovaj novac nije naš. Moramo ga vratiti onome kome pripada. Evo je ona opet. Zaboravio sam da imamo gospođicu pravednu na kampusu. Ne moramo nikom da vratimo novac. Ako si ga ti našla, već je tvoj. Ne, Dilane, to nije naše. I moramo da ga vratimo. Moraš promeniti svoj pogled na svet. Dilan baš nema sreće. Nema Coca-Cola za njega. Bravo, Punka. Treba tako biti pravedan. Daj mi to. Taj novac je moj. Izgubio sam ga. Svi stojite gde jeste. Ovo je pljačka. Šta bre? Ko si dođavola ti? To je bilo vaše, sada je moje. E, evo ti još 50 dinara, ako ti zatreba, druže. Goofy, šta to radiš, zašto mu daješ svoj novac? Mija, ovo je pljačka, moramo mu dati sve što imamo. Prestani da pričaš, tupane, daj mi novac. Evo, ugoši se njima. E, tako volim. Zašto je dođavola on upao u kampus da nas pljačka? Zašto ga je čak pustio? Čoveče, nečih 500 dinara su nestali. Kako ću sada da ih vratim? Rekao sam ti da ih potrošimo. A ne, ti nećeš. Da ih vratimo, pa da ih vratimo. Pa jesi li ih vratila, gospođice pravedna? Lola, gde je Chris? Zašto se dođavola nije pojavila na treningu? Ne znam, verovatno kasni. Biće ovde uskoro. Čoveče, kako sam dobra u tenisu. Čoveče, kako je Laura cool. Volao bih da izađem s njom. Šta? Ma jeste li gluvi, druškani? Rekao sam da je Laura cool devojka. Druškane, zar si se zaljubio u nju? Pa možda malo. Ako Chris sazna za ovo, nabiće ti tu palicu, znaš već gde. Pa neće saznati ako i ne budete rekli. Ti baš ideš na rizik, druže. U redu, idem sada da joj pokažem kako da pravilno drži reket. Zar ti znaš kako se drži? Pa ne znam. Zdravo, lepotice, da ti pomognem. Zdravo, druškane, zar i ti umeš da igraš tenis? Pa pomalo. Hajde, pomozi mi. Pazi sad. Prvo čvrsto uhvatiš reket i ovako udariš naviše. Naviše. E, to je dobro. Velika karijera je pred tobom. Hvala ti, Dak. Ti si dobar trener. Hajde da pokušamo ponovo, samo malo jače. To je cool. Pogledaj, on je stvarno uči kako da igra. On čak i ne zna kako da igra. Samo flertuje. Dances ili slep, on je stvarno uči. Bonja, pogledaj! Dak se nabacuje Lauri! Je li on totalno poludeo? Zovem odmah Chris! Hej Chris, gde si? Ovaj tvoj Dak se nabacuje Lauri! Požuri i dolazi u salu! Vidjet ćeš sama! Da, požuri! On je gotov! O, ćao, Chris. Naučio sam kako da igram tenis. Jao, a čemu sam to zaslužio? Zato što si se nabacivao Lauri. O, Chris, to je bio samo trening. O, druškane, ti si u problemu. Upozorili smo te. Niko ni makac, ovo je pljačka. Ako se neko pomeri, udarit ću ga ovim u glavu. Hej, druškane, to je moja palica. Učuti, sad je moja. A okej, okay, onako mi se nije svidjela, kupit ću si ja novu. Sada brzo, svi ubacite vaše telefone ovde u torbu. Lola, zar nas pljačkaju? Ja neću dati svoj telefon. Okej, okay, samo se šalim. Evo, Lola, daj mu i moj. U redu, odlazim. Ćao. Društvo, šta je to bilo? Nadam se da je prank, jel da? To nije prank, to je bila pljačka.
Dakis, ili glup, zašto ti je to smešno? Upravo su ti uzeli telefon. Druže, hoćeš čokoladu? Ne, druže, hvala. Sa kikirikijem? Hulk, rekao sam ti, neću čokoladu. Pa, trebalo bi da uzmeš. Ja volim čokoladu jer mi uvek daje energiju za celi dan. Svi stojite, ovo je pljačka. Šta? Ko si dođavola ti? Stoji Hulk, ne mrdaj se. Ovo može biti opasno. Upravo sam opljačkao vaše drugare. Sada ste i vi na redu. Dođavola, devojke, šta ćemo raditi? Mi te se ne plašimo. Amina, sedi. Ja se malo plašim. Predlažem da mi date sve što imate. Novac, telefone, nakit. Gospodine pljačkašu, uzmite mi telefon, i onako ga ne želim. Ja neću dati svoj telefon. Neću ni ja. Šta? Rekao sam dajte mi vaše mobilne telefone, inače ću razneti celo mesto. Ko ti misliš da si, da praviš buku na kampusu? Ne, stvarno, ko si? Skidaj tu masku, nije noć veštica. Ups. Hej. Nice? Nice? Šta dođe vola radiš na kampusu? Otišao si u Koreju. Pa društvo, sigurno je taj prank dobro prošao. Hulk, molim te, nemoj u glavu. Nice, druže, nedostajao si mi. I ti meni, bro. Hulk, gušiš me. Hulk, skloni se, čoveče. Dobrodošao nazad, druže. O, čoveče, to je tako slatko. Društvo, ima jedna stvar. Opljačkao sam pola kampusa. Pomozite mi da svima vratim stvari. Nice, nemoj da brineš. Ne moraš ništa nikom da vratiš. Hajde da igramo malo košarke. Hulk, o čemu ti pričaš? Ja želim svoje stvari nazad. Hajmo, Nice. Okej. Okay. Društvo, možete li vi da im vratite stvari? Vidite kako me gledaju, kao da će da me prebiju. Slušaj, Nice, ti si kriv za ovo, ti ćeš ih vratiti. Okej. Okay. Vrati mi moj telefon, inače ću te trestnuti u glavu palicom. Izvini, druže. Takav si idiot. Mislio sam da će biti smešno. Sećam se tebe, Kikice. Znam gde živiš na kampusu. Hajde, bila je samo šala. Čuvaj leđa, druže. Čoveče, društvo, nemojte mi se ljutiti. Imaš sreće, zamalo da pozovem svog advokata. Glupane. Daj vrati mi moj novac. Imaš sreće što nisam kod sebe imao para, inače bih te... Dilane, ti nikada nemaš para. Učuti, Mija, rekao sam ti, to je privremeno. Mislio sam da će biti smešno, izvini. Društvo, vratio sam sve. Ma bravo! Društvo, ostavite like i subscribeujte se na naš kanal. Kliknite zvonce i očekujte nove epizode. Ćao!